Halo, dobro večer, drugari. Dobro došli u moj kanal. Poštovanje, kako ćeš te radite? Nadam se da ste dobro. Evo, samo sam ušao u kuću, drži, prži, čadan. Levo, desno, gore, dole, Ibarska magistrala i tako dalje. Još jednom, hvala puno svima za sve i na svemu. Ovo sve srca, a srce samo ovako, dimba, dimba. Molim vas da pratite me na YouTube-u, DTCS, na trovo.live, takođe DTCS. Ako vam treba trener šaha, molim vas, preporučite mi, kontaktirajte me na tasvd.net.hotmail.com da napravimo saradnju, tako i ako želite majice sa natpisom DTCS pozadi, napred da piše nešto sam nasmio, nadam se da jesam, takođe Facebook, Instagram i tasvd.net.hotmail.com. Još jednom, dobro reč svima, znači samo što sam došao, sunce ti poljubim, trči levo, trči desno, idi gore, idi dole, ceo dan neka, neš, ludnica, dobro, nema veze, terevaj dalje. Večera ćemo samo da popričamo malo, 15-20 minuta i što kaže, nosi me, vodi me. Upoznao sam dosta ljudi, danas sam bio u hotelu Crown Plaza, gde se igra FIDE Grand Prix. Pozdrav za sve drugare tamo, mnogo ljudi, kako se zove, sam upoznao novih slike, fanovi, novinari i tako dalje. Pozdrav za sve ljude, poput mene, za one koji idu streći s mene. Pozdrav za našim drugarima, Lepomira, ej, zemlju za volanom, samo tere, gde su trebam, takođe. Pozdrav za Fudex, Zeni Den, Mediaplan, gde su kompjuteri i tako dalje i tako dalje. Pozdrav za Fudex, ej, zemlju za volanom, samo tere, desnom stranom. Ne prelazi na levo i samo čuješ još jedan dobro reč svima. Samo da napomenem, pozdrav za Srbija tim, ako možete sutra uveče u, da kažem, 8.15 chess.com, dođite u što većem broju na chess.com, javite se domaćinu da vas ubeci u Srbija tim. Sutra je, zato kažemo, važan meč Srbija protiv Češke, treba nam mnogo ljudi. Mnogo svega, jesi igrao kolo? Ne. Kako je bilo na Grand Prix-u? Vrhunski, vrhunska sala, uslovi za igru. Sve vrhunski, nema šta se da kaže. Da stijelo nije upala izbora, mogao bi da radim moj mali taksista. To si bravo. Znači, još jednom ponavljam, molim vas u što većem, pozdrav za sve ljudi, dobro večer, dobro večer moj kanal. Sutra uveče, chess.com, molim vas u što većem, dođite na chess.com, javite se domaćinu, da vas ubaci u Srbija tim. Sutra se igra izuzetno važan meč, Srbija protiv Češke. Bullet 2 plus 1, dve partije u 8.15, Bullet 1 plus 1 u 8.35. I samo malo, ja se izvinjam, Blitz 5 plus 2 u 10 do 9 i 10 plus 2 u 21.30. Još jednom ponavljam, kako se zove, dođite u što većem broju na chess.com da pomognemo Srbiji protiv Češke sutra uveče u 8.15, u Tefteriši tamo. Pekiles, baš mi žao što nismo pričali, mora se navozim igrača da se testira, dobro, sve super, ima dana, nema veze, sve super. Pa sam joj Rudnjak, dobro večer, dobro večer, dobro večer svima, poštovanje, kako ćete radite, nadam se da ste dobro, još jednom, hvala puno svima, za sve i na svemu, o sve srca, srce samo ovako, dimba, dimba, znači nemojte mi zameriti, baš sam promukao, otišlo mi je glas, što se kaže, ajmo ljudi baciti drli kamen, imamo 3 dana i 3 sata da skupimo 66.000, ajme ljudi, baciti drli kamenje. Tvoja prognoza za ovo večer, bit će vrlo brzo Monte Carlo, vrlo brzo će bude Monte Carlo. Kako se smijem i malinima grinje? Ni, nadam se da ćeš doći barem još jednom da, da, vidjet ćemo, može dogovoreno, Pekilas dogovoreno, Đonka Janković planira, Pekilas 500, 100, 100, 100, 100, 100, hvala, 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 hvala. Mateo, 100 puta 3 i tako dalje, William, došao kanal, gde si zemljači, čekaj stani, nisam upalio stream, 200 ljudi na streamu, ostane treba da doživite, Stefan Dušan, Pera, Mali Magrinjo, Mateo, Bog dote, da kažeš, Dalibar, De Denić, Pekač, Pavle, Pekilas, FBCS, Deki Fen, Kvazar, Desebal, PDNN, Cofi, Kimi, Pekilas, Dva, Polinjera, Pasana, Rudnjak, Tekućica, Šein, i tako dalje, i tako, Janković, William, Codi, stari, si bio po kafisu, hoćeš igrati, deki mi te vole, volim ja vas. Neću igrati večeras, bar sam onako umoran, nemojte mi zamjeriti, bar sam umoran, trči levo, trči desno, volim ja vas. I ovo me moji stari drugovi, mogao sam igrati futbol u Realu. Deki, u kojoj si grupi na Grand Prix-u? Ni u jednoj grupi, samo sam bio da napravim reportažu o šta se, gde se igra, kad se igra i tako dalje, jer se kaže lovac ili lovac, nikad nisam znao. U Tefteriši tamo nikad nisam znao. Znači, večeras nema igre, večeras nema igre, čisto možemo da popričamo malo, da ispoštujem ja vas, vi mene, hvala puno ovako, za sve i na svemu. Mora sam samo da upalim stream, čisto 5-10 min treba se da snimiš, salu izbaciš na YouTube. Pa snimio sam salu. Nema na čemu, već sam umoran, da, vidi se, na licu se vidi da sam umoran. Danas sam prešao
mnogo kilometara, 200, 300, 500, tu više niko ne broji. Ej, zemljače, za volanom, samo teraj desna strana. Pa dobro, zaslužio si da jedno veče odmariš. Jedno veče mogu da pričam, ovo svaki dan stream po 2-3 sata, to puca, to grmi. Znači, treba stvarno igrati i pričati, znači baš ono, deki igra na pobjedničkom, na pobjedničkom imam da ga zove za titulu, dobro, kako je čudno kad nema dranja kod dekija, eto, nema dranja, jer ovo, kako se zove, vidite, glas mi je otišao, znači, ne, nikad se nisam drao, nego jednostavno imao, jak mi glas bio i onda se, čini da se derem, ali nije tako, nemojte mi zameriti. Radi reakcije na balkanski šah, YouTube može kad ne igraš već, Nikola Stanišić, nema dranja, samo lagana pričica, koliko goriva si potrošio danas? Sunce ti pozivim, troši mnogo, brate, kao da vozim tank, sunce ti moja. Neki priča glasno, jasno, ne dere se, rekao je 100 puta. Znači, takav mi glas i onda se čini kao da grmi, da puca. Ume, i ume samo da se dere. Pa dobro, ume samo da se dere i šta da radim, brate. Šta da radim? Da, da ne zaboravim, pravo pitanje je koliko ulja stilo potroši danas. Mnogo. Paci, da smo merili koliko je ulja potrošio danas. Sunce li mu potrošačko, ti ćeš meni da gaš. Treba da igraš sa nekim od strane da te opuste. Pa dobro, igraš. Želim da napravim saradnju sa svima. Stilo troši goreva kao paljač. Pa dobro, ne da sad ti kažem. Ja imam problema. Kako se zove, da još jednom da podsjetim sve ljude. Da kažemo, nadam se da će uskoro da mi Happy Televizija pusti moj klip. Juče, ujutru, u 11:30 sam bio gost Happy Televizije, ovim prilikom se svima iz Happy Televizije zahvaljujem. Također zahvaljujem se uredniku Happy Televizije, Milomiru Mariću, što me ugosti u njegovoj emisiji. Do neba ti hvala, zemljače, hvala ti puno za sve i na svemu, znači nemoj da mi zameriš. Znači, nadam se da će vrlo brzo, što se kaže, da mi stigne klip i da okačim na Face, na YouTube, da ljudi vide šta, gde, kako i tako dalje i tako dalje. Igrali smo sinoća, da, baš je, da, sve u svemu, lep turnir za sada, vidio sam, to smo složili, lepa sala, udobno, konforno, lepo, da, mnogo ljudi, mnogo svega, da, to smo se složili, halo, Kecko je došao kanal i tako dalje, tako dalje, ajmo ljudi, bacite drvi kamenje, da, skupimo za raketu, da, postane kosmonaut, na Benjinskoj, dobar dan, molim vas, 20 litara dizela i 20 litara, 15 litara, 14 moje benzin, ja idem na benzin, ne na dizel. Vin, dizel je vozi na benzin. Goa ti je došao na kanal, Shen, 100, hvala ti puno. Vozim benzin, još uvijek vozim benzin. Easy money, mi je došao na kanal. Nikola Stanišić, 100 puta 2, 10 zemljač. Ja isključivo vozim benzin, ne dizel zemljač, sa vam još to treba. Pa sa vam još to treba, sunce ti boljevi mi. Pa sa vam još to treba. Stefan Dušan, 100 puta 2, samo da pitam babu. Ala baba, može Remi, samo da pitam babu, to smo se složili. Samo da pitam babu je. Halo, da li se čujemo je? Halo. Čekaj, stani, Marija Žedan je. A u sunce ti paljim. Pa desi bre, sunce ti, visi magarinjo. Deki, streamo sam šah i prekinu stream samo zbog tebe. Hvala ti puno, šta ima? Ko nije vozio stilo benzinca, ne znam šta je pa. Pozdrav za sve ljude. Master X, pozdrav za sve ljude. Živjeli da ste živi i zdravo, naravno. 100 godina, pivo. Stilo pali iz prve kad si ga polio benzinom. Stilo pali ovako, čim sam ga polio benzinom, sve gori. Aleksa, 48 kanal, dobro večer zemljače, dobro ošao kanal. Imao sam 8 gledalaca, rekord, svaka ti čast. Samo polako, bit će i 108, i 208, i 1000, nosi me, vodi me. Ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda, eno dole u kafani. Moji drugovi vino piju i pevaju, u mene čekaju. Ima ona, u polju 31. onda se probudi, na benzin se vozi na naftu, ona je na gase kuhat. Dobro, mazam 10 bal. Kaže, na benzin se vozi, na naftu se ore, a na gase kuva jedan od njih je. Znači, nevjerovatno, brati. Nevjerovatno. Zašto vozači stila idu u raj? Pa, dosta su bili plakati. Ovo je vrhunski. Ovo mora da utepterišem. Bravo, Šovim, bravo. Game time je došao, kao, pozdrav. Kaže, zašto vozači stila idu u raj? Pa, dosta su bili u paklu. Strašno. O to meni da kažeš, meni da obješa platne. Ba, prijatelji, svišu ako plafon pada. Pa, pazi, ovde, veruj ti, deki, plafon ako ne padne, ništa nismo radili. Pozdrav. Bolje, da, nego stilo iz... Ovo već ne možeš da govoriš. Ovo je već upućeno meni, sunce, ti boljevim.
ovo već nije fair, zemljače, ovo nije fair, pa da ne, ovo da mi napišeš, meni ovakvom čoveku, meni da piše plate. Vlao je došao kao, stilo pali iz prve u petom pokušaju, zavisi kako ti živic. Pavle je došao kao, gde se zemljače, dobro večer, kako si istaraš, prodajem Fiat stila, malo prešao, vože na relaciji, kuća, servis, kuća. Dekir, dolišem grad, prije dođem, malo da se družimo. Hajde vidit ću. Ako budem imao vremena, doći ćemo. On traje do 14. Traje do 14. marta, pa možemo još neki dan da dođemo, može. Može, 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 vidjet ćemo. Vidjet ćemo, vidjet ćemo, naravno, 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 eti. Naravno, naravno, vidjet ćemo, vidjet ćemo. Što se nalazi na zadnje dve stranice upustva za korištenje stila? Red vožnje gradskog autobusa. Prijatelju moj, koji su ti cita, Jakoviću, kaže, što se nalazi na zadnje dve stranice upustva za korištenje stila? Red vožnje gradskog autobusa. Prodaj stila, malo prešla, vozila kad... O, vratit ću vam ja sve ovo, kad bude bilo čovek sa stilom. Pa ne, mojte tako govoriti. Moraš dođeš deki, spremio sam ti poklon, nisam stigao da ti dam. Otišao si pre pet nego što sam došao. Ja sam otišao negdje oko pola tri. Hvala ti puno, zemljač. Nije problem, jed. Nije problem, da nema ti hvala, jed. Ali ja vi dan na rengde znam da dođem, da, ja sam daleko. Dogovoreno, zemljače, naravno, vidimo se sutra Srbija Češka, naravno, vidimo se sutra Srbija Češka od 8:15. Naravno, hvala ti puno, 10 bal, čuvaj se, vidimo se, pozdrav, pozdrav moj dobri zemljači, pozdrav je ti. Halo, da li ste to ljudi? Da, pola tri, ja došao 5 minuta posle. Pa dobro, nema veze, sve super. Znači, morao sam da idem, jednostavno, zvali su me, imao sam da vozim nešto, Novi Beograd, pa tamo, pa ovamo, pa ovamo. Znači, koliko dnevno vežba šah? Bar 2 sata dnevno. Koliko treba stream? 2 sata dnevno. Laki, 23 je došao kao. Znači, barem 2 sata dnevno, dok uradim analizu, još pola sata, 45 minuta, da kažeš 3 sata. Pozdravite kolega Petar, mnogo baš smo se smijali posle, tako i treba. Džiki Bao došao, skočite, kako zatrčiti cenu stila, napuniš mu rezervoar. I ofarbaš. Janković kaže ovako, kako udvostručiti cenu stila, napuniš mu rezervoar i ofarbaš. Dobar, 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 dobar. Zemljače kaže, imate vremena. Ne, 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 večeras, čisto, pričamo malo i onda gasim stream. Rudnjak 100, sutra ću da igramo, presto ću da igramo, ima dan, igraćemo. Nekako, mnogo sam igrao ovih dana, baš mnogo, baš ono, igre, igre, igre. Moram malo spustim fudbala, da igram ručno, ne vredi baš mnogo, baš boli glava, razumete. Svaki dan igranje, partije, analize, znači moram malo da odmarim. Ba, moram malo se odmarim, znači baš moram malo se odmariti. Što je dosta, dosta, svaki dan po 2-3. Zašto Stil ima najbolje igrače, stakala, dovišta, gori u zimi, da se ne smrti. Dobar Shane, dobar Shane. Vekeć, kad počinje Češka, sutra uveče u 8:15, mogao sam igrati futbol u Realu, a ja sam završio na YouTube kanalu. E, moj denet. Ali vidit ćemo, možda ponovo Real pozove. Deki, u Tefteriso, odmoro šaha, eti. Pa dosta, brate. Idem da prodajem patofne, brate. Idem da prodajem klompe, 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 klompe. Navali narode, navali narode, prodaja patofni, prodaja lustera, nove lampe za stare. Idem da prodajem, brate. Ja mislim, izvini, da se složimo, brate. Idem ja, brate, lepo da prodajem patofne, što se kaže od mene, prijatelju, čekaj stani, molim te, samo da pokažemo ljudima, je. Čekaj stani, samo da pokažemo ljudima, samo da pokažemo ljudima, DTCS. Next up je došao, znači, 2643 klipova izbačenih za godinu i 2-3 meseca. Znači, mislim da je vreme da odem na odmor, brate. Idem na odmor, sunce ti poljubim, idem preko Ibarske magistrale, idem na rolovanu, brate. Na rolovanu ću da odem, sunce ti poljubim. Koner je došao kao, next up je došao kao, dobro reći. Znači, samo 2600 klipova, samo, brate. Da si zemljač? Ej, evo me, moj stari, 2650 klipova. Šta misliš o obliki, koliko si partije bati u životu? Šaha, mislim. Milion, brate. Dva, tri, pet. To niko ne broji, brate. To prijatelju niko ne broji, brate. Veruj mi, to kada bi se brojalo, to bi mnogo bilo, brate. Svaki subscriber ima svoj video, bukvalno tako. Idemo na 3000, zemljače. Idemo na 3000. Idemo na 3000, brate. Samo čuš, rtrtrtrtrt. Bukvalno će tako da bude, not delak, pardon. Uskoro će da bude više klipova nego subscribera. Tako će da bude, sad ti kažem. Ali si promukao sunce, ti poljubim, baš starajem. Kako se zovu kočice na stilu? Dodatno oprema. Ovo mora da se utrčeriše. Možeš li porediti top 3 igrača best ever kada ikad rođeni na planeti Zemlji? Uf. Kasparov, Karpov i Carlsen, to je to je. Biće više klipova nego ljudi na zemlji. Sunce ti poljubim,
Ne, poljubljena, 2006. Da, 2006. klipa. Mnogo, baš uložio sam život, što se kaže, u ovoj toj tableti. Baš onako, mnogo, mnogo, mnogo truda, mnogo rada, mnogo svega. To, ne kažemo, niko nikad nije izbacio, znači ovo, kao što vidite, niko nikad nije izbacio za mali vremenski period, za godinu dana. Niko nikad. Znači, to, sve što sam imao, dao sam na YouTube i to je to. Jednostavno, to je moj način rade, da pokažem ljudima šta, gde, kako i tako dalje. Još jedno vas molim, da, ovo i da kažemo, ako imam učenike, da. Da li imaš neku zaradu klipova ili streamova? Zarada od klipova ti 1000 pregleda po klipu ti $1. To je najnormalnije, to se zna. A stream, donacije i naravno učenici. Naravno učenici i to je to. Znači, molim vas, podelite na što više ljudi, da me što više ljudi čuje, vidi, da napravimo saradnju i da me zaprate, moj YouTube kanal je DTCS. Molim vas, podelite na što više ljudi. Znači, zaradiš od klipova $3 mesečno, možda 5. Nije dolar na 1000 pregleda kod nas. Jeste. Kako se dobija zvanje GM po broju naslova osvojenih ili prikupljenih opštih znanja o šahu? Ne. Ovako. FIDE majstor 2300 FIDE poena. Inter majstor 2400 FIDE poena plus 3 norme 450. Treća stvar, velemajstor 2500 FIDE poena i 3 norme 2600. Da kažemo, na 3 turnira pravite performans 2600. Možda bude sad i 650. Znači, još jednom vas pozivam. Hvala vam puno svima, za sve i na svemu. Molim vas, podelite moj YouTube kanal na što više ljudi, da ima što više ljudi čuje, vidi, da napravimo saradnju, družimo, nešto je naučimo od vas, vi od mene, naravno, da promovišemo šah, druženje, šalu, zezanje, rad, što god, utrifterišite moj. Običan čovjek samo i ništa više. Danas je neko pitao, kaže, deki, možemo da se slikamo? Rekao, može, da neče može. Šta znači tri norme? Znači, tri turnira da igraš snagom, na primjer, 2450 plus. Da, znači, snagom da igraš turnir, na primjer, ako ima 9 partija, da praviš 7 iz 9. I to ti, da kažemo, neka, da kažemo, granica, 7 iz 9, da napraviš na turniru koji igraš, gde ima mnogo FIDE majstora, intermajstora, i onda stičeš, da kažemo, uslov, jedan od uslova da postaneš intermajstor ili velemajstor. Znači, norme su, da kažem, uslovi da bi mogo da postaneš nešto, razumeš? Halo, animal is here, doktor, tri norme malima grinjama i malim taksiste i milanče nosim za sobom, eti. Nosi me, vodi me, u Novom Sadu, e. Jesi gledao meč? Nisam, veruj mi da nisam. Trči levo, Mateo, nisam, trči levo, trči desno i nisam. Pratiš li Grand Prix? Ne. Nisam, jednu partiju nisam pogledao. Jednostavno, ujutro ustaneš, trči levo, trči desno, uveče se vratiš, da, časovi, stream i tako dalje, pa lakše igrati futbol je realno, držim, pa lakše igrati futbol je realno, to si upravo, oni odrade svojih 45 minuta i odu kući, brate. Dva renika i došao na kanal, 10 minuta. Ajmo ljudi, bacite drvi kamenje i sve što imate da skupimo za raketu, ume samo da se dere, došao na kanal, 10 minuta, sunce ti zemaljsko. Ajmo ljudi, bacite drvi kamenje, treba mi još 63.000, imamo još 2 dana i 3 sata, ajmo ljudi, bacite sve što imate i drvi kamenje da skupimo za raketu. Halo, da li se čujemo? Halo, ne čujemo se. Halo, čekaj, stani, čuti. Milo, što škano? Ćao, deki, kako se smeje naš mali magarinja? Moj mali magarinja. Da li misliš da Carlsen milione zarađivanja, pošto govori sa svojim stranima da prvo chess player, ne znam to stvarno, gde si, evo me, je li bilo babo na Grand Prix? Nije. Halo, Varenika 100, Stavke 100, John 100, hvala, čekaj, stani da namestim, fan, češalj, pa pilotne, sve da namestim, next, custom fire 500, hvala, izvinite, mali je žedan, što ima to cokova, pivo, utrefteriš i tamo je, i ja 4, o, tekvo zemljač, o, tekvo, izvini, mali je žedan. Deki, si ikada htio da budeš profesor na latinskog jezika? Što? Ne znam. Stvarno ne znam to ne znam. Dobro, zašto? Haha, da li zarađivanja milijone, pošto ih kada govori da prvo često naplati račune, vidim, nećeš engleski. Pa pričaj srpski, zemljače. Engleski razumem dosta stvari, da kažemo, ali pasivan mi je. Kad treba da pričam, onda imam problem, onda daš,
mi fali, znaš, onda sam skrenuo se, kaže, onda sam skrenuo se, kaže, PSN je došao na deke koji si srednju završio, višu, tri sprata, stay safe, stoje, višu zemljače, višu, višu tri sprata, et, utifteriši tamo, viša škola, et, pasivan kao magrenje u štani, pa dobro, sad ti kažem, ja bar iskreno kažem, izvini, to znam da radim, izvini, to ne znam i to je to, et, prosto, kod mene su ti vrlo proste stvari, et, izvini, kažem, to znam, izvini, to ne znam, Mateo, sto, hvala, hvala, hvala. Hvala ti za dane, hvala ti za noći, nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Filip Filipović je došao na kanal, gde si zemljače, svaka čast na iskrenosti. Ja radim sve odavde, prijatelji, ja radim sve odavde. Takav sam od osnovne škole, da kažeš, takav sam sada u 37. godini života. Deki, jesi li u redu nešto? Deki, jesi li u redu, nešto si promokao? Pa promokao sam već 6 meseci. Hoće li neka mora izvaziti Magnusa, ne znam. Deki, odakle biceps, jer to tag iza radi, samo radi tag. Ju, je došao Đorđe, Dragstor je mala maca za Dekija. Znači, promokao sam i 6 meseci, izvinite, molim vas. Ja sam drugačiji od svih ostalih, jednostavno, Bataj je došao kanal, sve radimo odavde. I kad spavam, i kad ležim, i kad bilo šta, bilo šta, bilo šta, ja dajem 100% sebe, takav sam i to je to. Malo, milo mi je Marić, drago mi je. Milo mi je Marić, milo mi je Marić. Da, da, da. Znači, jednostavno, takav sam, drugačiji sam bio od uvek i nadam se da ću biti drugačiji za uvek. Hoće li biti prilog za Happy na YouTube, znaš li kada bi trebalo to izaći? Ne znam, stvarno, čim budi izašao ja kačem YouTube. Kad spavaš, spavaš od srca, od srca i kad pijem, pivo, sve ide odatle. Da vidimo Dekija kako normalno priča na Happy bez utefteriši, ozbiljna, teška. Da vidimo Dekija kako normalno priča na Happy bez utefteriši, ozbiljna, ozbilja, teška, nisam razumeo. Jojze, da, za Marića, pa dobro, eto. Dobro, zezaj zemljače, zezaj, brate. Ako te to čini srećnim, zezaj, brate. Konobar, šta pije kafana, ja plaćam za sve. Postao sam neko igrom sudbine, a mnogo njih je reklo, ti si ovakav, ti si onakav, ništa neće da bude tebe. Vidjet ćemo jednog dana, brate. Na Ibarskoj magistrali, kad bude radila, čekaj, stani, prebacivke. Čekaj, stani, kad bude radilo, nikad nisam znao, s koje strane, s ove ili s ove? Kad bude radilo rolovano, čekaj, stani, dobro nam rolovano. Neki otišan intervju završio parovima, šah, matirao ih u 2 sata. Dobro, o čemu ste pričali? O Grand Prix, o turniru i o mom YouTube kanalu. Znači, juče je to bilo u 11:30. Deki intervju u golom životu, čovek sa stilom. E, to je sledeći. Goli život, Tasev Dejan. E, to je sledeći. E, to je sledeći. To si pravo, Jankoviću. Deki intervju u golom životu, čovek sa stilom. To je sledeći. Goli život. Da vidimo neke stvari, da kažemo, iz mog života i tako dalje. E, tu bi treba da uđem. U goli život. To si pravo. Nemoj odmah da se setim pesme. Hvala na gledanju na meču. Na YouTube-u, nema na čemu uvek, a u Deki pa mi ćemo tebe od blata praviti, u ima da zida da sunce ti pojede, od Mortal Kombat-a 90. Da, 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 ko te pusti tamo da uđeš na Grand Prix, gde se igrajec? Ko te pusti, je ušao na vrata, znači, 1970 došao na Grand Prix, Deki objasni voditelju neke pozicije, E4, u tikvu, jesi odigrao partijicu, ni jesam, kaže, šta kaže, šta kaže, znači, samo malo, od Mortal Kombat 90. kaže, samo se ti smeji kad ja budem davatio torn i tako dalje, znači nevjerovatno, samo se ti smeji pekilas, sunce ali ti poljevim, Deki objasni, samo ti zezaj, je li istine da baba šapuće poteza na Grand Prix, ne, znači samo ti zezaj pekilas, bežat ćeš ti meni u ceo market, jesi rekao Mariću, moj mali nema grinja, nisam stigao da kažem, izbaciš me napad, kaže, izađi napad, Deki zvala baba pola misije, mora za sijan, kažem, hvala baba, ha, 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 izbaciše me, ne, vrhunski bilo, šalim se, zaznam se, vrhunski su mi ljudi dočekali, stavili ono, da kažem, ono čudo, kad gledao sam Goli život, kulturni program, gostovi, da, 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 Dragan Marić, da, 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 dobro, pa dobro, eto, ne znam, vidjet ćemo, eto, kako se zove, samo su, Deki, kad je vidio voditeljku, tako ide pesma, jasno, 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 samo ti zaznam, znači, stavili su mene mikrofon, onaj, kako se zove, su stavili, samo nakačili, to je to, ništa više. Njina 1, 2, 3 je došla, kao, gde si za neče? Ne možeš tako govoriti na mom kanalu. Sunce ti poljubim, radit će metla, kad te ja budem dovatio, ima da bežiš u ceo market, sunce ti poljubim, kad te ja budem dovatio. Znači, deki sledeći duel sa bakom prasetom. Može, dođi mi baka prase na jedno prasence.
Evo ga sve to, gde si sve to, jesu te šminkili pre emisije, pa vidiš da mi ostaje šminka. Gde si sve to, jesi išao u ovoj majici E4? Ne, šta se to dešava ovde? Ovde grmi puca kao za novu godinu. I bio sam u majici, piše DTČS, da se vidi, daš, neke stvari je. Sljedeći nastup kod Jovane na Pinku, on ima tabli figure, dogovoreno je. Ne znam o čemu se radi. Napali me sa svih strana. Nosi me, vodi me. Ugoja si se. Pa gde sam se ugoja, propao sam, nemam ni 110 kila. Čekaj, stani, ili kamera dodaje. Pa ne znam za tebe, ali mislim da sam propao, zemljače, totalno sam propao. Vidiš da sam osedeo, pobeleo, ostareo, očoraveo. Vidiš, brate, znači, znaš, nije fair, brate, stvarno nije fair, daj mi Bože jedan dan da budem Schumacher. Zamisli jedan dan, novinari, fanovi, kako stilo postiže za 10 sekundi do 100 km, pa niz brda. Dobar je, neki najdrža pobjeda na Turskoj, u Turskoj partiji, u dosta fide majstera, nema ni 100 kila žive vage. Znači, kako stila postiže 10 sekundi do 100, nije zbrda. Deki ušao u studiju i treba da izabere stolicu, kaže Mariću, nikad nisam znao. Uđe, umrni, posle 15 minuta preporađeno stremu, to je kad se radi srca. Evo ga, brate, odavde se radi. Deki, si ti napunio stila do čepa, to ne može se desiti. Deki, si, da, ne, to ne može se desiti. Koliko stila treba 0 do 100? Pa, zemljače, mnogo nije zbrda, moram. Mnogo nizbrdo, ima krupne kosti, kaže, nevjerovatno, kaže, nema ni 100 kila žive vage, vidiš da sam totalno propao, pogleda mi ruku, čekaj, stani da se vidi ruke, totalno sam propao, vidi, totalno sam propao, osušio sam se, nevjerovatno, ovo može vidjeti samo kod mene na kanalu, pazi, da ne povučem potez, partiju šaha da bude 200 ljudi, još jednom, no neba hvala svima, za sve i na svemu, da, Marić, je pitao deki koja pozicija najviše voli da igraš tu, neko te zove, igraš li šah, igraš li ovde šah ili domine? Pa ne znam, morat ću početi da igram domine. Pazi, mislim da je vreme da počnem da igram domine. Deki, a Luzbrd ide 60. Pa kako da ide 60? Kako, zemljače, samo mi objasni kako. Kako? Šta se čuje kad zalupiš vrata na stilu? Jače. Ako ovo nije za rubriku verilo i ne, ja ne znam šta je. STU 100x3, hvala ti puno STU. No neba ti hvala STU, no neba ti hvala. Znači, šta se čuje kad zalupiš vrata na stilu? Jače! O, moram sve da isečem ove šale zezanje, pa to ću da bude haos. Shane 100, hvala ti puno, zemljače, hvala ti. Hvala ti za dane, hvala ti za noći. Hvala ti, hvala za sve. Samo kaže, čik, pogodi što mi treba. Deki, ili vodiš na more večeras ili samo pričaš? Mogu samo da pričam. Šta kaže stogodišnje kad se retne? Pa ne možeš tako govoriti. Šta kaže deki kad upali stil izbor? Radi. Znači, prdene, dobar vazan. Kaže, šta kaže? Kaže, hoće ovaj stream da bude na YouTube. Ma može, sve tere vozi. Kaže, prdene, ovako. Šta kaže deki kada upali stilo iz prve? Radi. A Bataja kaže, šta kaže stogodište kad sretni Raško Jahić, kaže, gde si razredni? Zanimljivo, jer to lupa žena iz Bodruma, treba mi za novine, izađi napolje. Kaže, gospođo, vaš muž u ovoj firmi može dobije momentalni otkaz. Gospođo, vrte, 100x10, hvala ti puno zemljače, Nevjerovatno, od sad možemo samo da pričamo, mora jedan nedeljno stream samo šale i pošalice, slažem se. Koje godište stila trebim za novine? 2020. Šaljem ti sliku na Viber, šaljer. Gospodja, Nordic Latina je došla gavne. Gde si zemljače? I nema Veljanova, piši naprodani. Pišem, da ti vidim reakciju. Ma, piši zemljače, piši. Treba da piši. Piši zemljače, piši. Znači, nevjerovatno, brate. Nordic Latina 500x2. Znači, nemojte mi zameriti. Otišao mi glas, totalno mi otišao glas. Nordic Latino 100x4, hvala ti puno zemljače. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda, eno dole u kafani. Moji drugovi vino piju i pevaju, mene čekaju, moji dene, totalno sam propao, moji dene. Ne mogu da pričam, brate. Ne mogu da pričam, sunce ti poljubim, jeci. Sunce ti poljubim, ne mogu da pričam. Halo, ajmo ljudi, da li ste tu?
baciti drvni kamenje, sve što imate, da skupim za raketu, da postanem kosmonaut, zemljače, opa, 42.000, ajmo ljudi, treba mi još 57, 58.000, pa Veljanov se na kraju zaposlio u C Market. Najgore CDC. Zamisli da Veljanov nema, nije došao na kanale. Dobro, važi, važi, hvala ti puno, hvala ti puno. Menjam stila sa kukom za ladu, sa kukom šifra, kuku meni, kuku tebe. Taksista. Deki ima dovoljno da proda stila sa ovom pomoraću. Čekaj, sad vidimo što je zemlja. Dobra slika, dobra slika. Dobra slika. Pa od čega svaki dan da promokneš, nikad mi neće biti jasno. Pozdrav, Zorane, pozdrav. Veljanov došao na Grand Prix, malo je zakasni čovjek, jednog je spava na podhotel. To, da, dobra slika. Što kaže, menjam stila sa kukom za ladu, sa kukom šifra, kuku me, kuku te. Po čega svaki dan promukneš, nikad mi neće biti jasno. Od pevanja, zemljače. Svaki dan pevam, sunce ti poljubim. Bal, di je došao na kanal. Znači, nevjerovatno, brate, nevjerovatno. Nevjerovatno, znao sam, ne vredalo je. Da, jasno. Tu, neko te zove, tu, čekaj, stani. Tu, neko te zove, tu. Tu, neko te zove, tu, neko te zove, tu, čekaj, stajem okrenulo, kad pešći, nisam razumeti, šta kaže deki kad neđe stilo dopali, bacile sve niz reku, ja ne mogu to, dobar, bravo pekilac, šta kaže deki kada neđe stilo dopali, bacile sve niz reku, ja neće bacite džubre, Zemljače, ma baci to džubret, ma prijatelju, baci to džubret, samo se ti smej, zemljače, kad upali stilo, sine, odmah, mani, Futex je donirao $1, idemo deo lov na neke super velemajstore, pa idemo, zemljače, samo da kupim motku, da se kaže lovas ili lovas, nikad nisam znao, stilo ili stilovke, nikad nisam znao, dosta zemljače, stilo je dizajniran za petoro, jedan vozi četvorog. Ovo je vrhunski, ovo treba podvući, Janković, ovo treba podvući. Janković 14 je ovako rekao, stilo je dizajniran za petoro, jedan da vozi četvorica da gori. Strašno, sunce ti poljubim. A u šta mi radite, zelo, 100x6, sutra prodajem auto. Prodajem stila, nije mnogo prešao. U tefteriši tamo, prodajem Fiat stila, nije mnogo prešao, sunce ti poljubim. Nije mnogo prešao. Nevjerovatan čovjek, ovo je stvarno za rubriku, ovo možda vidite samo kod mene na kanalu, nigde više, pazi, ovde se zemljače radi, a dojenje je došao na kanal, šta kaže neki kad stilo stane na srednje razne, mrak, pa mi na oči, ni topova 300 neće ti pomoći, dobar, William, kaže šta kaže neki kada stilo stane na srednje raskrsnice, mrak, pa mi na oči, dobro, nije puno vožen, sad koliko je guran, to je već druga priča. Prodajem stila, nije mnogo trošio, koliko je trošio, pa nije mnogo, više trošio, bolje ne govorio, u tefteriši tamo, kada ja bolje navatio zemljače, moj djene, ide Milanče, došao gal, ide Milane, želi, nevjerovatne, šta mi radiše večeras, znači ovo neću zaboraviti, kada se budem dovatio, pa na desće vapa, pa rolovano, pa predjelo, pa glavno jelo, pa čorbica, pa supa. Vidjet ćete vi. Znači, vi mene zezate što ja vozim stila. Kad vas budem dovatio, dokaz da su Srbi od uvijek čuvali životnu sredinu više, guramo nego što vozimo. Pa, brate, šta ti radim kad mi ne radi auto? Šta da radim, brate? Morat kupim pare, ajme ljudi, donacija da kupim auto, bacite sve što imate. 10.000 luka ti bar voziš je. Gde si zemljače? Evo me zemljače. Neki napravio neki donation goal da skupljamo nova kolica. Može, donation goal $100 da kupim bicikle. Pa gde da stavim? Nemam gde da stavim, bro. Nemam gde da stavim donation goal. Sunce ti poljubim, pogledaj ovo, nemam gde da stavim donation goal. Sve zauzeto zemljače, zauzeto. Da kupim novog stila, novog stila zemljače da kupim. Čekaj, stani, pa gde, vidi, ne, pogledaj, s leve strane, s desne strane, jedan izađe napolje, izađi napolje, nisam platio kartu, jeli, zemljače, izađi napolje, pa nevjerovatno, ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, ali bez zazanje, brad, za rubriku, verovali ili ne, šta mi radite večeras, brad, ovo ću da se žalim upravi za vodovodje, manje guraš kad voliš bicikle, rudnjak 100, hvala pune,
Znači, ovo nikad neću zaboraviti, pa je sad ti neki kaže. Znači, ja budem dovatiji, ima da bude bežanija, neš, preko Ibarski u C markete. Hoće li biti taj meč, sutra uveče? Jel znaš šta je gore od stila? Pa dva stila. Mu kaže, Wolf je došao i kao, da si zemljače, sunce ti zemaljsko je. E, moj zemljač, a u šta mi radiste večeras? Zapali ste mi stream. Manje su umoriš na biciklu, ne kad guraš stila. To si bravo. To si pravo. Au, zapali ste mi stream večera, sunce li vam poljubim. Alo, sudija, svire nešto, pa makar bio i penalit. Ovo nisam očekivao. Uvijek me, da kažemo, svaki dan, novi dan, nova, da kažemo, da mi iznenadite. Super, super. Kako posjećaj da stijelo ide brže, izbaćeš putnike napolje. Samo mi sasvite. Stijelo je zemljače na prodaju od sutra. Alo, zemljače, utevteriši tamo prodajem. Stila, u tefteriši, nevjerojatno. Ubiste me večeras, sunce li vam poljubi me. Ubiste me večeras je. I fazoni, i fore. Mi nemamo vremena ovdje za zemljače da pričamo viceve. Ovdje se radi. Mi nemamo zemljače fan, pa pilotne. Ko bi stila kupio? E, da, da, da. Najveći redovo znači stila je da kupe auto. Ovo je dobro, ovo je dobro, ovo je dobro, ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, i to utefteriši, veliko, verovali ili ne, od zida do zida, brat, znači nevjerovatno, eto, ovo već će da bude za pamćenje, pa još ti neki kaže, da, dobro, baš mi je drago da sam vas nasmejao, za početak, drago mi je da sam vas sve nasmejao, jedna stvar, druga stvar, nadam se da sam vas nešto naučio. Treća stvar, nadam se da sam pokazao kakav sam čovjek, to smo složili. Kad uđe čovjek od 150 kg u stila, on i propadne. Napravi kompilaciju ovoga, dogovorno. Protrlje ruki, zapali tabu. Ko je vozio stila, pa ako mu neće teško pasiti. E, to mi treba. Da vas nasmejem za početak. Promocija šaha, jedna stvar. Treća stvar, promocija mene kao čoveka, to smo se složili. Više stotine hiljada puta. Ima onaj koji ti omilji na auto, smart, tu mogu obe ruke da izbacim kroz prozor. Pazi, smart je dobar. Pazi da ti kažem, smart je dobar. Možda parkiraš da hoćeš. Bart, protrlj i zapali stile. Čekaj, stani, idem po šibicu. Čekaj, stani, idem po šibicu. Čekaj, stani, da protrljam više puta i, što ti kaže, da zapali stile. Ne, moram da ga prodam, Demiče, moram da prodam. Ne radi, jednostavno ne radi. Ne radi, Ivanius je došao na kanal. Gde si, zemljače moj? Kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš. Halo, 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 da li se čujemo? Još jednom, dobro večer svima, dobro došli u moj kanal, pričamo, šalimo se, družimo se, zezamo se, da kažeš, ne moramo svaki dan da igramo šah, još jednom, hvala puno svima, za sve i na svemu, na sve srca, a srce samo ovako, dimba, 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 također, molim vas, zapratite me na YouTube, dtčs, na tro.live, također dtčs, ako vam treba trener šaha, molim vas, preporučite mi kontaktirajte me na tasi.net.hotmail.com. Dobro večer, zemljače, ne mora šaha, možemo i kolo odigramo. Jel ideš na slaninari u Kačarevu? Ne znam i prvi put čujem za to. Pa možemo da svrnemo. Čekaj, stani da svrnemo sunce, ti poljubi me. Čekaj, stani da svrnemo malo. Moram malo da odmarim, svaki dan. Radi, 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 imam ja dušu. Čekaj, stani, zovem Fudex. Alo, Fudex, jednu kartu za more. Molim te, pa nemoj tako govoriti da nema karata. Jednu kartu za more. Molim te. Ako znate nekog sa televizije, preporučite me. Ćao ti, sad si naša da pričaš. Znači, mora da odi na more, ne vredi, brati. Od 7 do 10 dana minimum. Odiš na slaninaru da, pa da dogovoreno, eti. Dogovoreno, dogovoreno, eti. Mora da odemo na tu slanini jadu, da već, kako god. Deki, prodaj stila, pa kao i tu, neće ni tamo da ga primi. Kaže čovjek, prodaj stila muzeji, pa neće ni tamo da ga prime sunce, ti pa dim, e, moj Dejane, sad se uvati za tikvu, jeli, znaš kako se kaže, sad se uvati za tikvu, čekaj, stani, fen, češalj, pa pilotne, ali da namestim frizuru, tašna, mašna, kravata, čekaj, stani, da sve bude kako treba, nevjerojatno, ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, halo, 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 ko će da, pa potoši pravo, potoši pravo što kažeš, znači, ko će da kotrlja auto do tamo sunce ti bolje? Halo, kad prodaje stila, ti daješ kupcu pare, dogovoreno je. Jesi pogledao čas komu kako se pravi
simultanka, nisam, vidio sam, za neki drugi sajt sam vidio, ali nisam vidio ovdje, ovdje nisam vidio, iskreno nisam vidio, kako se pravi simultanka, ali dobro, vidjet ćemo, i nije problem, nije problem, vidjet ćemo, napravit ćemo i to, vidjet. Napravit ćemo i to zemljače, ma nije problem, vidjet. Ma nije problem, brati, ma nije problem, vidjet. Ma sve može se dogovorimo, ma nije problem, vidjet. Ima, ima, super, baš super. Nisi vidio, nisi gledao, nešto nisam vidio, nego nisam gledao. Nešto nisam vidio, nego nisam gledao. Pa da pravimo žurku, dogovoreno, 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 u to ime. Živjeli, pivo, čekaj, stani, mali žedane. Čekajte, deki, daj da organizujemo simultanku na slonim jadi, može. Može, peko, peko je laje, došlo kanal, gdje si zemljače, kako si istradiš? Ajde, zemljače, napravimo to, mi, rana, pardon, je došao, došao na kanal, dobra, kako si istradiš? Nemate da se vratiš. Evo me, moji stari drugovi, kokice, kokice, navali narode, treba da skupimo nekom šah klubu, da bacimo po koju da popijemo, dogovoreno, može, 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 da se nađemo u Knez Mihajlovoj, da se nađemo na Adi, da se nađemo na Kalemegdanu, 200 ljudi, da zagrmi kolo, sunce ti podjebim, eto mora da organizujemo, to tamo utefteriši, tamo neko ko tefteriše, da utefteriše sljedeće, obavezno da se nađemo, čim bude bilo lepše vreme, ne kažem, sa fanovima, da kažemo, Ada, Kalemegdan, Knez Mihajlova, dopičimo kolo jedno, da zagrmi, da puca, deki kako se smijeme, mali nema grinje, ni, ali dogovoreno, ma dogovoreno, znači, dogovoreno nije problem, dogovoreno, znači da napravimo baš 200, 300, 500, 1000 ljudi, da grmiš, se kaže, i Knez Mihajlova, i Kalemegdan, i Ada, i da baš da grmi, onako da puca, uhvatimo i kolo i razvuci pitu, znači, šta Knez Mihajlova, kad je sad slanina jada, idemo na slanina jada, nije problem, fanom je pivo, slanina i šah, na Kalemegdanu kokanje kokice sa penzusima, može, samo čuješ, Branko je došao kao, Sanda je došao kao, diramo kolo do Novog Sada, ma može, samo čuješ, čekaj, stani, kad smo već kod toga, čekaj, stani, kad smo već kod toga, kad smo već kod toga, kupiš slaninu, pivo, šah i kremonih, obavezno, dogovoreno, eto. Čekaj, stani, kad smo već, šta pije kafana, ja plaćam za sve, postao sam neko igrom sudbine, a mnogo njih je reklo, ti si ovakav, gužičko kolo, čekaj, stani, znaš, čisto malo, da vidimo neke pozicije, bit će nas od Vardara, pa sve do tri glava, tako i treba da bude, nas hiljade ljudi, da bude da grmije, čekaj, stani, polako je, čekaj, stani, samo polako je, sad si našao da sviraš, sad si našao da sviraš, samo da sklonim reklamu, izvijeni malim te, samo da sklonim reklamu, znači ovaj da kažemo, moj zaštitni znak, utefteriši tamo. Stani.
Welcome to Srbija, dobrodošli u Srbiju, naravno. Kaže, šta radi deki kad upali stilo, igra kolce, to si upravo. Znači, ovo može vidite samo kod mene na kanalu, naravno, i nigde više, to smo se složili, eti. I šala, i druženje, i zezanje, i radi, sve, brate. I da se, naravno, čovjek proba da vas zasmeje za početak, pa da napravimo saradnje, se družimo, šalimo, zezamo, i samo čuješ, konobar, šta pije kafana, ja plaćam za sve, postao sam neko igrom sudbine, a mnogo njih je reklo, ti si ovakav, ti si onakav. Mogu si igrati kolovora, mogu sam igrati fudbal Realu. Deki, ti si sveženje s ovim u ova, ne, ja sam samo običan čovjek. Da, običan samo čovjek koji neke stvari radi na sve način. To ćemo ti pustiti kad pobediš na Kamuru. Joj, pa doći mi zemljače na podeseće ovako. Čekaj, stani da protrljam preupotrebe. Protrljati više puta da se sva energija ćuri u ruke. Znaš kako se kaže? Udahni duboko. Još jednom, čekaj, stani polako. Još jednom. Da. Znači, samo običan čovjek. Ništa više dogaditi. Na Kamura jede. A, ima pravo čovjek. Čovjek je gladan, utefteriši tamo, eti. Utefteriši tamo, sunce ti neutefterisano, čovjek je gladan. Jel više voliš da kažeš dođi mi Veljanov ili dođi mi Velemajstore? Da, složili smo se. Čekaj, stani samo. Dek je pali jedno samo da puca tabla. Ne. Ime dan igraćemo. Hvala puno, Vilijan, ime dan igraćemo. Jednostavno, mnogo partija, mnogo svega, eti. Juče je bilo mnogo partija, dva i po sata sa fanovima, pre toga dva i nešto sata s ovima, pa s onima, baš onako, mnogo partija. Malo mora da se odmari. Mara malo, jednom nedeljnom možemo da napravimo ovako čisto šala, druženje, zezen, jednom nedeljnom i to je ti. Znači, jednom nedeljnom čisto možda popričamo, ali neka mora nema ko da mu interferiše, pa dobro. B, M, je došao kao nam 10 dnječe. Znači, svaki dan, rad, jedan dan mora da idemo ručno, čisto da popričamo malo, ništa više. Da upoznam ja vas, vi mene, da ne moram da danas da bude trka, frka, panika, vreme, zastavici i tako dalje. Znači sad mogu opušteno da pričam, se kaže, i na sve poruke da stignem da odgovorim. I kada igram, ja se izvinjam, pardon, partije na 3 minuta, hvala puno Zelu, na 3 minuta, ja se, kao što ste videli, trudim se da stignem da vam odgovorim na svaku poruku. Još jednom ponavljam, nemojte mi zameriti ako nekom ne stignem da odgovorim, jer tamo, vamo, pa znaš, drži, prži, tako dalje. Znači, još jednom, nemojte mi zameriti. Hvala puno, da. Znači, hvala puno još jednom svima. Sad mogu totalno opušteno, samo da pričamo, da se šalimo, družimo, poznamo i tako dalje. Jer možeš napraviti majicu na njej piše, Potapova da piše, Lepa Lukić, mogu. Mogu, znam neče, ma može. Pa čekaj da vidim kako dišeš. Dogovoram, čekaj da vidim kako dišeš. Čekaj, stani polako, sunce ti bolje. Čekaj, stani da vidim da li su mi ovi suncelim poljebim pustili klip. Ili odmah kažem, alo zemljače, znaš, alo zemljače, nije fair. Daj zemljače, utefteriši me tamo, hoću ljudi da me čuju i vide. Da li su mi pustili klip? Nisu još pustili klip. Alo zemljače, nije fair. Daj mi Bože jedan dan da budem Schumacher. Nisu mi još pustili klip. Pa dobro, sutra će pustiti, ali prekosto nije problem. Samo Hajduk je došao kao, gde si zemljače, kako si, šta radiš, nema te da se vratiš. Si utefteri se tamo, zemljače. Samo teraj, zemljače za volanom, samo teraj desnom stranom. Pozdrav za našeg drugara Lepomira. Zemljače za volanom, samo teraj desnom stranom. Takođe, pozdrav za sve naše drugare. Foodex, Dinident, Media Planet, Desk Computers, pozdrav za sve drugare odavde, odande, pozdrav za sve drugare. Hvala puno, kačali su ceo jutarnji na YouTube, deki, tebe nema, eti. Pa dobro, eti.
valjda ću ja da izađem na televizor, zemlja, valjda, vidjet ćemo. Još jednom, ako želite, pozdrav za sve naše drugare, ako želite da idete na more, reku, planinu, javite se meni, ja ću da spojim sa Foodexom. Jedna stvar, druga stvar, ako vam treba dobar stomatolog, javite se meni, Dini Dent. Treća stvar, mediaplanet.co.rs, 1000 proizvoda za dečicu, da kupite nešto svom detetu ili da pokrenite nekom drugom. Također, četvrta stvar, Desk Computers, sve za kompjutere i oko kompjutera, ako vam treba nešto, javite se meni, ja ću spojim sa njima. Dobro, a gde je majica G5 u tikvu je? Nije G5 u tikvu, nego G5 hoćeš kafu, zemljači. G5 hoćeš kafu, a E4 u tikvu. Ako neko ima mogućnost, neka vrati na Happy pa da slikajete. Šta da slikajete? Nisam razumio šta da slikaje. Ako neko ima mogućnost, neka vrati na Happy TV pa da... Na Happy TV pa da slika. Nisam razumio, nema već, treba izdaljeti. Znači, G5 je u... Hoćeš kafu, a E4 u tikvu, zemljači. E4 je u tikvu, zemljači. Utefteriš i damo je, pa nemoj, molim te to da radiš je, pa ne možeš to govoriti na mom kanalu, G5 ćeš kaf, G5 ćeš kaf, G5 ćeš kaf, halo, halo ljudi, da li se čujemo, teo sam stream da bude 15-20 minuta, ispade stream 2 sata, sunce ti poljubim, opet stream 2 sata, ajme ljudi, baciti drvlje, kamenje i sve što imate, izvinim babašnje, možda će biti popus, rekao sam vam možda, toliko 2 i onda napredaš, Furija je došao na kanal, 10 zemljači, znači još jednom, rekao sam stream, bit će 15-20 minuta, ispade stream 2 sata, sunce li vam poljubim, i to lako stream sat vremena. Lako, pazi, lako stream. Pa ako ima mogućnosti da se vrati u nazad program slika telefonom i vidimo, naravno, to smo se složili, eti. A poslaće, vidiš da je gužva velika, eti. Poslaće, ljudi, poslaće, pozdrav za Happy Televiziju, pozdrav. Kako je, ljudi? Pa uvek dobro, eti, malo promuklo, uvek dobro, eti. Nosi me, vodi me, Furija 100x3, pekila 100x2. Dva, hvala ti puno, zemljače, hvala ti puno. Čekaj, stane, moram da namestim tačno našem krevatu. Shane 100, hvala ti puno, zemljače. Hvala ti za dane, hvala ti za noći. Takni me, takni, polako se primakni, nježno dodirni. Đovole, nemirni, ide mi lanček 500x3. Hvala, hvala, hvala. Ajme, ljudi, baciti drvi, kamenje i sve što imate, da postanem kosmonaut, zemljače. Zezuti, da, pa dobro, vidio si da maksimalno sam dao sve od sebe, što se kaže, deki, jedi, meda, puno za grla, hvala ti zemljače, rudnjak, hvala ti na tome, hvala ti puno savjet, idi me lanče 100x20, pa dobro, čovjek priča, ume samo da priča, dobar je Marić, pozdrav za Marića, pozdrav za Milomire Marića, dobar je, nema šta se kaže, poslali ti na mail dve slike, super, sad ćemo da vidimo šta si pustio, ajde deki, je li ono punjene paprike kom ili lopata.com, jeti. Deki, kako ne može bude lopata.com, nikako, može samo da bude punjenepaprike.com, a dojne. Izvini, zemljače, može samo da bude punjenepaprike. Šta si pustio, zemljače, da vidimo šta si pustio, sunce ti pušteno. Nema ništa, zemljače, šta si pustio, zemljače? Na koji si mail pustio? Kome sam? Kome si ti, prijatelje, pustio? Nema ništa, ne da ti. Bacite se. Softra si došla kada, gde si, zemljače? Bacite džubra, zemljače, ne radi. Utefteriši tamo, ne rade notifikacije, utefteriši, sunce ti poljubi, čekaj stani, ili metla.com, metla je nešto drugo, metla, navali narode, nove lampe za stare, navali narode, čekaj stani, vepar je došao, 10 zemljače, skidaj, kajiš, nemoj da skidem kajiš, ili prijatelj, hoćeš ti da predaš ovu poziciju, ili ja da skidem kajiš, dobro, kako ti kažeš, nije brano. Šta je ovo večeras, napali me sa svih strane, lusteri, navali narode, na lustere, još malo ponestalo, navali, pozdrav, vidim, sutra radim prvu smenu, svadbu, baš mi je drago ste upoznao danas, nema na čemu, uvek hvala ti puno, družimo se drugom drugom prilikom, nebitno, pre sam došao kanal, Pekilas, takođe, hvala ti puno, na slikama, na svemu, taguj me, da me što više ljudi čuje, vidi, da nema ti hvala, svako dobro, zemljače. Najbitna persona došla kada, gde si, zemljače, kako si, šta radiš, nema te da se vratiš. Zamisli, čovjek radi svadbu, pa daj, zemljače, dođem ja sa mladine strane. Jeli, zemljače, mogu da dođem ja sa mladine strane? Utefteriši me tamo, sunce ti ne utefterisano. Hala, ljudi, da li se čujemo? Ili polako... Uvke, je došao kada, odlično ti, promoklo kao što vidiš, baš promoklo, ali dobro, uvek radiš i to je. Hvala ljudi, možemo da popričamo još malo ili polako da motam kablove, što kažeš, ili da polako
motam kablove, što se kaže. Halo, halo, da li se čujemo? Možemo da popričamo još malo ili da polako motam kablove. Da, ne zaboravimo, Zelu 100. Znači, sutra, molim vas, dođite u što većem broju na chess.com. Javite se domaćine u Subaci u Srbije tim. Igramo izuzetno bitan meč Srbije protiv Češke. Bullet 2+1 u 8.15, Bullet 1+1 u 8.35, Blitz 5+2 u 8.50 i 10+2 u 21.30. Dopiranje topova pojelini, halo, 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 desi, kako ide, uvek dobro zemljače, uvek dobro ide zemljače, uvek dobro ide, sunce ti poljubim, stilo zemljače, stilo, utefteriši tamo čovek sa stilom, utefteriši tamo čovek za stilom zemljače, znači čovek sa stilom zemljače, utefteriši tamo, kako se zove. Znači, još jednom ponavljam, molim vas, dođite sutra uveče u 8 sati u što većem broju na chess.com da pomognemo Srbiji protiv Češke, da kažemo izuzetno bitan meč, Bullet 2 partije, Bullet 2+1 2 partije, 1+1 2 partije, 5+2 2 partije i 10+2 2 partije. I šta se igra za inače? Deki upadne neka štenje, samo kaže, ja sam sa mladine strane, samo da izlazi za inače. Truje, bolje je došao kanal, jel se igra, ne igra se za inače, čisto večeras. Pričanje, malo da odmorujemo od igre, sutra uveče se igra, sutra uveče u 8, u 8.15. Ako možete, dođite u što većem broju da pomognemo Srbije protiv Češke. Dve slike, prinskrine sa nastupa za Zane Srbije fanove, nikad bolje nisi stavio, to je si upravo, nikad bolje nisam stavio. Gde si legendo? E, evo me, sutra će da puca, pa sutra će da puca, to sutra, vidimo što će da imamo danas. Jake diskusije, polagano je ti. Pa na, pričamo nešto, znaš, da vidimo šta se dešava, kad se dešava i tako dalje, je ti. Da vidimo šta se dešava i kad se dešava, znaš. Znači, nešto mi ne radi ovo čudo. Ja se nadam da ću vidjeti. Hvala ti puno, Filip Filipović. Hvala ti puno, super, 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 super. Halo, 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 da li se čujemo? Halo, halo, halo. Ili polako, uzmi Dene, stolicu i sedite. Da, to si upravo. Ovo je nikad bolje, nisam staje, uzmi Dene, stolicu i sedite. Fudex! De je moj Fudex, sunce li mu poljubim. De je moj Fudex, a mora zovem Fudex. Hvala zemljače, molim te, spremi mi kartu jednu. Pa nema više, pa daj mi jednu. Pa ne znam, mislite mi kaže, nema jedna karta za mene, brad. Ej, moj zemljače, nema jedna. Sutra vodimo Čehe na more, spremaj kablove, ali za stila. Pa da govore, sad ti kaže, ej, moj ne. Ej, moj ne. Nema veze, matere vazi dalje, što se kaže. Nosi me, vodi mi, samo čuješ, pa nemoj. Jedna karta do Beč, ne, jedna karta. Pravo na more, ni levo ni desno, jedna karta u jednom smeru, pazi. U jednom smeru, jednu kartu, bar dozim 7 do 10 dana. Ajmo još 49.000 za raketu, ajmo ljudi 49.000 za raketu. Ajmo ljudi 49.000 za raketu. Pivo. Mali je žena, mnogo je zemljače, mnogo je zemljače. U teteriši tamo, zemljače. Halo, halo, da li se čujemo? Mogu polako, što kaže, da. Motam kablove, što kaže. Drala je došla kala. Gde si zemljače, sunce ti podijelim zemljačku. Kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš. Čekaj, stani. Čekaj, stani. Nevjerovatno. Halo, halo. Gde ćeš? Idem preko zemlje Srbije. Ide srce. Demo mile. Iz kojih si grada tremi za novine? Beograd zemljače. Beograd u tefteriši. U tefteriši sunce ti podijelim iz Beograda. Filip Filipović, 500, hvala ti puno zemljače, hvala ti za dane, hvala ti za neti, hvala ti, hvala za sve, nosi me, vodi me i sam, idem preko zemlje Srbije, otišao sam zemljače, otišao sam zemljače, a vidi, vidi šta ćeš, otišao sam zemljače, shvatio sam, razumem, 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 razumem zemljače, razumem, sunce ti poljubim, razumem, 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 ništa, eto, malo smo, da kažemo, pričali, družili se, šalili se, znači nemojte mi zameriti, promukao sam, da kažem, nemojte mi zameriti, molim vas, kako se zove, zapratite me na YouTube-u dtčs, na trova.live, također dtčs, podelite na što više ljudi, na što više ljudi čuje, vidi, da napravimo saradnju, da se šalimo, družimo, zezamo, naučimo nešto, još jednom, hvala puno svima, za sve i na svemu, a srce samo ovako, dimba, dimba. Hvala vam puno svima, svako dobro vam želim, laka noć, vidimo se sutra, pozdrav, pivo!